Rešio sam nekim sportom da se bavim, da sportista budem, da se važan pravim. Probao sam ragbi, stradali mi zubi, za fudbal sam nežan, a bekovi grubi. Da maraton trčim, kilaža mi smeta, volim streljaštvo, ali daleko mene. Vaterpolo volim, ali plivam loše, htedam biti boks, dobih desni kroš. Jahanja se plašim da bih bio džokej, klizaljke mi tanki, pa ne igram hokej. Da tegove dižem, nedostaje snaga, u sprintu sam zadnji, vučem se ko rak. Da košarku igram, pola metra pa, a za stolni tenis reket mijema. Šahista da budem, strpljenje mi fali, alpinist, hvala, ko sme da se pe. Da probam da veslam, prevrnuću kanu, čeka god se vatim, sve mu nađemo. Izmisliš mnoge sportske discipline, ali šta mi vredi kad sam poput neke strine. Nekog novog sporta, nek se ljudi sete, da pokažem i ja svoje kvalitete.